Jedan od besplatnih programa letnje škole sporta koji je izazvao najveće interesovanje ovog leta svakako je škola košarke i gimnazijalca. Tri puta nedeljno, više od 20-ak devojčica treniralo je na omladinskom stadionu. Program ove letnje škole je trajao od 8. jula, smo krenuli sa radom. Evo i danas traje još, trebalo je da se završi 9. avgusta. Međutim, devojčice su izrazile želju da nastave da treniraju, onda smo je produžili do kraja letnjeg školskog raspusta. Treninzi su bili ponedjeljkom, sredom i petkom u terminu od 8.30 na ovom prelepom objektu ovdje na omladinskom stadionu. Program je u potpunosti realizovan, svaki trening smo odradili onako kako smo zamislili. Cilj ovog programa je da deca, znači, tokom raspusta na organizovan način kvalitetno i radno provode svoje vreme na raspustu, a neki sekundarni neki cilj je bio da nakon završetka ove letnje škole da devojke zavole košarku i da nastave da se bave sa ovim prelepim sportom. Neki od ovih djevojčica ovladale su prvim košarkaškim koracima, drugi već treniraju u klubu, ali su rado tokom leta dolazile na omladinski stadion. Zovem se Jana, imam 9 godina i meni se sviđa. Si redovno dolazila na treningi? Trudim se. Ili teško, sve ove vežbe, ili teško ili si uživala? Pa teško, ali posle svatko i naučim. Imaš li ovdje nekih drugarica, jesi stekla neke nove? Pa imam nekoliko. Ja se zovem Martina Božilov i ova letnja škola košarke je mnogo dobra. Kažu mi da svakog dana dolaziš iz Poljske, Žane, nije ti bilo teško, živala si? Ne. Je li lepo ovdje, imaš nekih novih drugarica? Da, i lepo mi je. Gdje si ovako pocrnela? Pa na bazenima. Verujem i na treninzima. Ti već treniraš u klubu, hoćeš li nastaviti? Da. Neki od uslovno rečeno starih košarkašica pomagale su Vladici Ranđelovu na treninzima. Pionirka Vera Đorđević je biser ovog kluba. Tokom leta je sa Bratislavom Ignjatović bila i u razvojnom kampu Košarkaškog saveza Srbije u Karatašu. Sa mnom je bila Bratislava Ignjatović, bilo je super, upoznala sam puno ljudi. Trenirali smo i puno i bilo je naporno. Dobro, ali verujem da su ta iskustva dragocena, ti treniraš u klubu, zavolela si košarku, je to neka tvoja budućnost? Pa može da bude. U gimnazijalcu letnje pauze praktično nije ni bilo. Trenirali su na otvorenim terenima i u hali Kej. Poštedu su dobile samo najstarije košarkašice. Prvi izazov u novoj sezoni je kvalifikacioni turnir koji kadetkinje ovog kluba igraju za plasmanu jedinstvenu kadetsku ligu Srbije. Turnir će se održati u 3. nedelji septembra, a pored gimnazijalca učestvuju i kadetkinje Niškog Studenta, Svrljiga i Aktavis Akademije iz Leskovca.